Evo, veliki pozdrav svima. Trenutno smo se uputili ka Batajnici, znači idemo u crkvu Svetog Jovana Šangajskog na jutarnju liturgiju koja bi trebala da počne oko 9 sati. Ali posle toga onda imamo nastup verovatno u parohijskom domu, tako da ko je iz Batajnice možete doći da nas slušate. Veliki pozdrav za sve. Deca neba, Oca nebeskog, sve što smo i što imamo, sve nam je dao Bog. Dušu i telo, srce maleno, da ga bićem celim u istinu ljubimo. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Gladni smo samo neba, hleba nebeskog, zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolaznog. Pomaže Bog i dobrodošli na današnji dan, dragi naši gosti iz Novog Sada, koji sačinjavate nacionalni inkluzivni koristom. I srećan današnji dan svima vama koji ste danas ovdje s nama. Radujemo se da zapevamo s vama i to sve u slavu Božiju. Pomaže Bog, braći i sestre, evo velika nam je čast što smo danas ovde, dugo smo se molili tebi, ne tebi, čujemo se, Dugo smo se molili da ćemo doći ovde, imali smo razne dogovore, Prota i ja, i evo, hvala Bogu dao je Gospod da dođemo u radost. Ovo je jedna posebna božanska priča, to Prota Sando najbolje zna kao profesor, zato što nas već godinama prati. I ono što smo mi smo odbačeni kamen koji su zidari tesajući odbacili i od koga smo mi napravili jedan kamen temeljac u našem narodu jako važan za početak vere. Ako su vam uzor deca sa posebnim blagoslovom, kako ih je patrijarh Pavle nazvao, kaže vi niste deca sa posebnim potrebama, svi imamo neke potrebe. Ali vi ste deca sa posebnim blagoslovom. Sva naša su deca sa posebnim blagoslovom i to treba ceniti, njih treba stavljati ispred sebe, ispred nas. Sve što radimo, živimo, verujemo, ispovedamo, jesu naše deca. Džabe pričamo, džabe krečimo, ako decu ne stavimo ispred nas. Mi smo evo imali tu neku privilegiju da budemo uzor, da ova deca ne bude onaj čovek, onaj autista, onaj cerebralac, da ne pocenjujemo našu decu. To su naše deca, nego su oni ime i prezime, pored nas i sa nama, i ceo život, pogotovo s vama, majkama, koji imate decu, što znači
zaveli. Mi smo napravili jedan poduži korak da radimo jednu drugu stvar. Naša deca su zaštićena našim kućama. To nije sporo. Svaka majka i otac su odgovorni za duše, za živote ovih mladih ljudi. Ali kad ih pustimo van kuće da dobro progleda na poštu, školu, igraju fudbal, svi smo mi njihova porodica i kad znamo da je djeca postoji glavno i zakrenemo sačuvamo. Tako da kao vernici, kao pravoslavci, čak i kao Srbi, imamo tu domaćinsku notu čuvanja sopstvene dece i ponosti da su deca bolji od nas. Patrijarh Pavle je na jednom mestu rekao ključnu stvar koje živimo, a to je blago vama deco, vi vaš invaliditet znate, mi naš ne znamo. Mi se obučemo lepo, imamo dobra kola, imamo lepu kuću, a šta nam fali, to samo mi znamo i Gospod. Kad budemo istinito nastupili po našoj duši kako verujemo da će i naš život biti mnogo lakši i srećniji, da ćemo pustiti decu da pokažu šta mogu, šta im je Gospod dao, koji talenat, i taj talenat neka razvijaju, a mi da ih podržavamo i da ih bodrimo. Ja bih bio voljen ako nešto hoćete da me poslušate. U crkvi je jako nezgodno aplaudirati, ali ću iskoristiti jednu malu stvar da vas naučim. Ovo je aplauz osoba oštećenog sluha. Mi aplaudiramo, ovo je aplauz, a ne kvarimo mesto i svetilju u kojoj se nalazimo i time pomažemo da nemamo buke nego smirenja i da naša duša počinje sa nečim lepim. Mi svaki koncert koji počinjemo, svaki put, svako putešestvije, svaku probu, svako jahanje, svaki rad, bilo nešto radimo, počinjemo sa jednom molitvom koja se zove jutarnje molitva Filaretom Osmoskom. Ja bih voleo da ovom samom molitvom počnemo današnji koncert. U ime Otca i Sina i Svetog Duha. Gospode, daj mi da mirno i svešno daš na donese, da se potpuno predam Tvoje svete volje, užive i pomaže svakom jasnom pokajanju, upravljanjem mislima i osjećanjima, svim delom reči, da pusti da na previđenim slučajima zaboravim na sve dolazi vreme. Nauči me da se pravično odnosim prema svojim bližnjima, da njihove kazne i nažalosti. Gospode, daj mi snage da prenesem glavom današnjeg dana i sve što se toku dana upravlja mojom voljom i nauči me da se molim, da verujem, da se nadam, da trpim i praštam i molim. Gospode, daj mi da budem oruđe Tvojeg mira, da dam Tebi gdje je vređenje praštanje, gdje je razlog slobu, gdje je očajanje nadu, gdje je kamen svetlost, gdje je žalost zdravost. O, božanski učitelju, nemoj nikada da mene teše, nego da ja te tešim. Nemoj da mene zuzmim, nego da ja te zuzmim. Ne da meni gube, nego da ja gube. Jer, kada praštamo, onda se nam prašta. Kada dajemo, onda dobijemo, a kada umremo, onda se rađamo za život večni. Duše sveti, budi mi na pomoć na današnji dan posvetim Gospodu i Spasitelju. Gospode, Isuse, Sine Božji, bolje ne živeti nego živeti bez Tebe i protiv Tebe. Zahvaljujem Ti, Bože, za dar opravdanja, za sve dobro koje će se pomoći do danas učiniti. Izbavi me, milostivi Bože, od želje za uvodnošću i udostoji me u svakom trenutku bez vremena da se radi Tebe i bliži hvalim sebe, jer si mi za tu službu i dao život. Pomozi mi da odbacim od sebe sve što nije Tvoje, a što je Tvoje, da primim okoli Tebe, nami i ljubav. Daj mi kako se sve posebno služi, da stavim pravu iznad povijesti, da stavim stvorenja i djela iznad mene i zadovoljstva, da stavim drugi iznad sebe i ispunim koju zadovoljstvu ljubavi. Učini da svetlo svoje lepote, dobrote i ljubavi zasijava u mojoj duši. Amin. Ovo je molitva koju smo napravili, ja sam po tipiku radio već jedno 40 godina predavao veronauku, ali da bi bili bliži ljudima koji su inoverni ili nisu pravoslavni ili nisu verujući uopšte i koji prosto nose krst nečega da im je sve jedno kako žive i kako ovamo, mi smo počinjali upravo sa ovom molitvom Sahi i molitvom je bila fokus kad se dođemo iz nekog
mesta gde nam pomere i dušu i telo, da se fokusiramo i da ovom molitvom uđemo i u probu i svaki posao koji radimo. To je opomena bila, a s druge strane, ono zašto ovu molitvu vi primetili ste, na svako spominjanje Gospodnjeg imena mi se prekrstimo, zato što imamo da budemo primer drugim ljudima koji psuju Boga. Da Boga treba veličati, a ne gaziti ono što ti je svetinja. Čim gaziš Boga, gaziš i oca, i majku, i porodicu, i svoju zemlju, i sve ono što nosi. Opomena da manje psujemo, a da više se krstimo, jeste upravo ova molitva koja nam dala inspiraciju da ne stidimo se. Mi smo, obično kaže šta se moliš, kao da si u crkvi. Ja sam crkva na svakom mestu gde se okupim sa mojim braćom, sa mojom ženom, sa mojom decom, sa mojim roditeljima. I moja deca koja nemaju polovine roditelja, imaju vas. I jako je važno da ta roditeljska ljubav bude sa krstom, sa verom, sa sveštenikom, sa ocem, majkom, koliko imaju. Sad zamislite koju radost vaša deca imaju koje imaju roditelje i moje deca koje imaju samo vas. Zato želim da god se pojavite, vidite dete sa posebnim blagoslovom, zagrlite ga, poljubite ga, pomozite. Učite ga da poštuje kao vašu decu. Tek tada ćemo imati sigurnu zajednicu tamo gde živimo, sigurnu zajednicu po porodicu i podržavaju decu. Jedna pesma koja se zove molitva, opet molitva. Zove se molitva zato što sam ja pričao pre zgodinu kad sam napisao tu pesmu, mi nismo mogli izaći kada je izaći. Nama je sve bilo stavljeno, setio se komunistički primjere. Smerili su nam sve, bili smo u času, ja sam bio redovan u svakom, imate se svešteni. I kada god osim molitvi u Marijeka, izađem iz crkve, šetamo, ja sam svakoj sveštenici, komunističkog pobjeda kao mi državi na mene, znači ništa novo. Da ne bi bilo tako, mi smo napisali sam pesmu, da bi mogo s gitarom da izađemo iz crkve da pevamo, a da nije baš previše crkvena pesma, ali da je on suštinski jeste, a u stvari da se vlasi ne dosada, što bi rekao naš dan. Pisao sam molitvu koja je danas prevedena na 40 i nešto jezika i postala himne dece Evrope, dece sa posebnim blagoslovom. Zove se molitva, pevamo je rukama. Onako kako to Duvi radi, ja ću zamoliti neku moju decu, zamolit ću moju Slobodanku, inače profesoricu ruskog u penziji, da vam pokazuju, znači gledajte decu, ovo znači prijatelj. Probajte, da li ste nam prijatelji? Znači dovoljno je samo da sklopite ruke i da ponavljate ovo što radite. Ovo je znak za majku. Mama, ona koja šapuće detetu na uvo, ovo je dete, kad pomilujemo rukom jednu dečiju glavu za pomeš, ovo je, pazite sada, simboliku, zašto govorim da je pravoslavlje najčistija vera. Ovo znači otac, 3 prsta brk, ovo znači otac. Ovo znači dobro. Znači vidit ćete šta znači dobro, ovo je znak za dobro. I ovo znači otac. Povezujem majku koju šapuće, oca. Šta ovo znači, deco? Život. Od kolena do glave život. Palci, skupljene pezice, ovo znači mir. Evo, mi ćemo sad neke znakove, pokušat ćemo da vas naučimo, ne zato što smo bolje, da vam kažemo odmah. Ovo je hor dece koje nemaju sluh, koji nemaju glas, koji pevaju kako osjećaju prema Gospodu. Na jednom koncertu koji smo održali Patrijarhu Pavlu, on je rekao: ne razumem, ja kad sam seo među vas, čujem glasove i muziku, sa svako je pevao, nešto sasvim bez veze, i kad smo stali na 20 metara imali smo kompletnu harmoniju. I šta znači veličina Gospoda da nam ukaže na to? Kad gledamo dugu, duga je na nebu, daleko deluje i ona lepota koju vidimo je jedno, a kad uđemo u tu kišu, mi dugu ne vidimo. Znači, ovo je duga harmonija, ljubavi, svega onog što radimo. Bateraša, inače, dete ima cerebralnu paralizu. Ne bi trebao da svira harmoniku, ali svira po njegovoj veri, da. Znači, sve sa verom možemo da uradimo. Raša će da svira harmoniku i da nas prati, a mi ćemo krenuti da pokazujemo. Slobodanka pokazuje deci, Ivana, ti zajedno sa decom pokazuje se Sale, Slobodanka. Evo, Sale će da bude za muške tamo, za pevnicu, za protu sadu. Ajde, sad. Dobro, evo nešto. Možemo, Raša. Znači, prijatelji.
Možemo da počnemo. Aj se. Hajde da pevamo tišinom. Molitva, ovo je molitva. Probajte svi. Molitva, ovo je za sve. Molitva, ovo je molitva za sve dobre ljude. Pazite sada, od malo, kaši gospod. Za svako. Pomazimo dečiju glavu. Dete, dva prsta na bradu stavimo. Koje? Šta se dete radi? Voli. Za svaku. Ona koja šapuće majku. Koja se, što mama radi? Moli. Za svaku. Tako, prvi prst na bradu. Tako, dva prsta na bradu. Koji? Šta nam da radi? Pazite sada. Tri prsta jedne i druge radi. Znači, Dije. Za molitvu, veliko srce preko grudi. Hvala. Srcu, palac preko vrata. Što? Iz grudi bije. Evo, svi ste primili govor, ovako podirali, dobili dojam ide. I da peva. Za svako dete, koje se voli za svaku majku, koja se svako datu, koji bdije za molitvu u srcu, što iz grudi bije. Idemo dalje. Molimo vas za slobodu, molimo vas za mir, molimo za mir, molimo vas za jedinstvo, za spaši život smo mi. Ajde pevamo tišinom. Znači, molimo vas, dela. Na ikonama u crkvama našim rašireni Gospodnje ruke predstavljaju dela koja nas jedino nosimo na onaj svet, pravdajući se šta smo uradili. Znači, molimo vas za slobodu, da pobedimo jednoumlje i razliku upravo među decom koju procenjujemo. Molimo vas za mir, palac i nisteo, mir. Molimo vas za jedinstvo, svi da budemo jedinstveni, da čuvamo našu decu. Za svačiji, od kolena prema glavi, život smo mi, ovo znate, za svako dete koje se voli, za svaku majku koja se moli, za svako tatu vrk koji bdije za molitvu, veliko srce u srcu, što iz grudi bije. Svi ste primljeni u hor. Može? Za svako dete koje se voli, za svaku majku koja se voli, za svaku tatu koji bije za molitvu u srcu, što iz grudi bije za molitvu u srcu. Sve vas. Što iz grudi bije. Evo vi sad aplaudirate, ja mogu da pričam koliko hoćem. Praktične neke stvari. I ostane miran i svet, prostor, hram koji predstavlja našu zajedničku kuću, ostaje nenarušen u miru i svemu što radimo. Sljedeća pesma koju bi da izvedemo jeste pesma koja se zove Mi smo srećna porodica. Ja vas molim, kad ja dignem ovako ruku, malo pokažem, vi
Vi ćete reći, mi smo srećna porodica. Možda probamo. Mi smo srećna porodica. Još jedan put nečeg. Mi smo srećna porodica. Tata pije hladno pivce, mama skida šminku s lica, sestra škraba farmerice. Mi smo srećna porodica. Papagata i šoljica. Dede, ajde, hoćemo ti. Ajde. Deda vidi. Soba nam je smeća puna. Mi smo srećna porodica. Nema ništa da se krta. Kada je Tako, drgaš mu pizza. Naša priča. Miši mačka skupa predu. Stigle pare dobrog strica, kupujemo sve na krenu. Mi smo srećna porodica. Sače kao reka. Ščar bele sapunica. Biće leba, biće mleka. Mi smo srećna porodica. Možemo zajedno, deca nema, ali da pevamo svi, može? Ajde. Samo da izrekne, to je Deca nenaci, kad dođe na druga, prodaju u dušu, teško za borbu. Možete sami da ponavljamo. Svako dobro zna. Kad i kako treba. A mi dobro znamo. Da smo deca neba. Mi smo deca sve nam je dao, dušu i telo, srce maleno, glada bićem celim, u istinu ljubimo, gladi smo samo neba, lepa nebesko. Zemlja nema sve što nam treba, svi smo prolazno. Gladi smo samo neba, lepa nebesko. Zemlja nema sve što nam treba, svi smo prolazno. Mi smo deca neba, Oca nebeskog. Ulica, radosni
Stup cijele priče, zove se Majke, Majke. Ja sam malo pozajmio jedan delić od Vojislava Ilića Mlađeg. Majke, majke, srpske majke, vaspitajte srpski čeda, amanet vam na potomstvu, ima Boga, Boga izgleda. Da ne pričam puno da pevam, nadam se da će majke koji danas ima puno biti prave majke na ponos našem narodu, da ćete biti majke Jevrosine. To me pevam. Ne može? Naše bake da uče decu, da krsnu slavu slave, da se Bogu mole, da se grudi stide, da postanu i one majke Jevrosine. Da se Bogu mole, da se grudi stide, da postanu i one majke Jevrosine. Majke, majke, naše majke, vaspitajte milosrđena, a pamet vam na potomstvo ima Boga, Bog vas gleda. Majke, majke, srpske majke, vaspitajte lepočena, a pamet vam na potomstvo ima Boga, Bog vas gleda. Narodu zvake svako, majka samo nije, ali od srcu jedna želja smije, da je deca budu časna i poštena, da u srcu nose Boga Spasitelja. Da je deca budu časna i poštena, da u srcu nose Hrista Spasitelja. Majke, majke, naše majke, vaspitajte milosrđena, a pamet vam na potomstvo ima Boga, Bog vas gleda. Majke, majke, srpske majke, vaspitajte lepočena, a pamet vam na potomstvo ima Boga, Bog vas gleda. Ima Boga, Bog vas gleda. Ima u životu stvari koje ne prolaze i koje važe za sva vremena. To su zakoni života, božanski zakoni koji se ne menjaju i koje su nam već u svim vremenima. To su reči našeg Spasitelja, za koje on rekao nikad neće proći. Istina će večno biti istina
Vrlina ostaje vrlina. Istina je vrlina, upravo ona kao osnovna merila po kojima ćemo poznati pravu prijeku stvari i koja treba da nas vodi u životu. Kad malo dete šeta i za ruku drži majku, ona ništa tada ne brine, već korača ko kroz bar. Možda grne, nije strašno, ili da sretne ljubav zvijela. Svaki strah u teren sliša, ta visina roditelja. Planeta bi bila mirna, bilo bi više zvezda. Kada bi i odrasli vladali ko Božija deca. Oj, ružice rumena, što si se ravno razvila? Oj, ružice ružo rumena, što si se rano razvila. Rano si se razvila, što si mi glavu spustila. Rano si se rano razvila, što si mi glavu spustila. Dragi mi je otišao mi je daleko. Dragi mi je otišao mi je daleko. Za 3 gore visoke, za 3 gore duboke. Za 3 gore visoke, za 3 gore duboke. Neće mi se vratiti za 3 godine. Neće mi se vratiti za 3 godine. Ružice ružo rumena, što si se rano razvila. Ružice ružo rumena, što si se rano razvila. Praktikovali sam svi. Jedna pesma, mislim da je svi znate i poznajte pevača, zove se Zdravko Čolić, naravno. Napisao jednu pesmu, stvari dobio jednu pesmu koja ima jako veze sa kako starimo ljudi priznaju da su i pravoslavci, da su verujući, da idu u crkvu i da sami sebi priznaju, dotle se bore protiv toga. Jedna pesma koju je napisao i možda se izvukla za mnoge pesme kojima nije mogao možda da dosegne do našeg pravoslavlja i do srpstva, zove se Kuća puna naroda. Mi se upravo nalazimo u kući puno naroda gde se okupljamo i gde smo svi zajedno. Donesite sol, najbolje vino za ovaj stol. Donesite sve i nebesama glas. Donesite sve nama. Donesite sol, donesite pesme, ove vino, tu priču o sreći, tu reminu laž, da ljubav ti radi, koliko joj daš. Kuća puna
Profesor Sanda ne možemo da iznenadimo tako lako, ali ćemo prvo tu pokušati da iznenadimo i sve vas. Mi u crkvi imamo razne vladike, razne sveštenike, neki su pitki, neki su malo tvrdi, a neki su jako oštri. I mi smo išli po Kosovo i otišli kod majke u koji manastir? U Sokolicu. Igumanija je prilično žestoka žena. Znači, vrlo ozbiljna monahinja, okružena cijela enklava je šiptarska oko njenog manastira i ona sa svojih sejama ima strogo pravila, znači ponašanje, nema šale, kaže raki. I mi došli kod nje, ona nas postrojila, ne možete mi po manastiru meni da šedete, kažem, pa majka i invalidi su, pa neka i oni treba da znaju reda, nemojte meni zavoditi moje kuće reći. I onda se desi Dušica Janović, naša glumica koja će odgovoriti maestro i majka je stala ovako pred nju i počela da plače. Sve je se uplašila, monahinja. Kaže, šta učiniste, rasplakašte vi majke. Ja kažu, mi smo hteli. Ona žena se toliko potresla, ovdje ta svesnost ovoga što ste vi sada doživite je bila toliko jaka da je ona preplakala. Da ne bi bio to jedini povod, 2008. godine kada smo nastupili patrijarhu za vreme letnjeg sabora, starac je došao u jednu kulturno, da kažem, kulturološki nas je primio na 15-20 minuta da podijeli ikonici da nam daju i zamolio ako nešto znamo da izrečete. Mi smo se zadržali skoro više od 3 sata. Pevajući mu mantija mi je bila potpuno mokra i on je rekao upravo one rečenice da ponovim još jednom, vi niste deca sa posebnim posebnim potrebama, nego sa posebnim blagoslovom i blago vama, vi vaš invaliditet znate, vi naš ne znate. Ta mudrost neka bude stalno na planeti, a sad slušajte Ducu, možete slobodno zatvorite oči na moment i da slušamo jednu divnu Gračanicu. Gračanica, kad ba ne bi bila od kamena, kad bi se mogla na nebesa vazneti, ko pogledanica Mileševa i Sopoćana, na tuđa ruka kraj tebe travu ne plevi, da ti vrane ne hodaju ko papirti, ili tvoje zvona da ba ne tuku ko srce pred Gračanice, da ba svediti i svoga i ko nosaca, nemaju naši nejma na ruku. Ti si anđel, si moj invalid,
da nam branici toliko duboko ukopana u tu zemlju i nas same, da se nismo privikli u tebe, krati i Gračanica. Da ne bi bila u tome, da bi se mogla u visini uzlijeti. Gračanica, da se nam baro same, da te možemo staviti po mene. I zajedite tako studeno od starosti, da nam bar bolje oko tebe nisu, da ne gademo sejane kosti, da te bar možemo boljeći na taru, i kada nisu pokuti preliti, zaboraviti nikve po tvom oltaru. Gračanica, da ne bi bila od kamena, kad bi se mogla na nebesa
kad nas je Proto Sando pozvao u Beograd u crkvu Svete Petke i crkvu Ružicu i kada je jednom grešnom čovjeku dao nagradu koja mu ne pripada i evo da mu se odužim jednom pesmom koja će ga verovatno radovati, on je zna bolje nego mi, ali mi pevamo srcem zato što volimo našu Svetu Petku. Od čirinom Beograda grada slike uzdiže se crkva sa izvorom Svete Petke. Pred ikonom narod kleči, da se moli, da se leči, ti daruješ svetu vodu svome rodu, Gospodu. Pred ikonom narod kleči, da se moli, da se leči, ti daruješ svetu vodu svome rodu, Gospodu. Sveta Petko naša, majko mila, moj majčice, ti si mnoge noći osvojila, oj svetice. Pred ikonom narod kleči, da se moli, da se leči, ti daruješ svetu vodu svome rodu, Gospodu. Da probamo svi. Pred ikonom narod kleči, da se moli, da se leči, ti daruješ svetu vodu svome rodu, Gospodu. Sa ljubavlju na nas omijemo tvoje ime. I šaljemo ti Sveta Petko, izvadime. Pred ikonom narod kleči, da se moli, da se leči, i daruješ svetu vodu svome rodu, Gospodu. Pred ikonom narod kleči, da se moli, da se leči, ti daruješ svetu vodu svome rodu, Gospodu. Ajde da vas čujemo. Pred ikonom narod kleči, da se moli, da se leči, ti daruješ svetu vodu svome rodu, Gospodu. Ajmo sad svi zajedno. Pred ikonom narod kleči, da se moli, da se leči, ti daruješ svetu vodu svome rodu, Gospodu. Hvala vam puno na ljubavi, nadam se se ne bi puno da zadržavamo, ali želeli da vam se zahvalimo na ljubavi, na svemu, posebno Protama našim. Mi smo prošle godine imali jedan veliki peh, postojimo više od 20 i nešto godina. Neki dobri ljudi su nam upalili salaš gde se okupljaju deca sa mladim sa invaliditetom. Ja sam zamolio mogu Protu da nas danas primi i da uspemo, idemo u državnom koncertu i skupljamo pare za naš salaš. Želja nam je da je neko koji je upalio 700 kvadrata prostora dece sa invaliditetom, Bog samo pogleda i njega i njegovu decu da ih blagoslovi, ne ljutimo se ništa. I naši manastiri su goreli, pa smo ih obnovili. Moramo da imamo vere i ljubavi. Da vam kažem iskreno, bolje što je kuća izgorela. Da su deca izgorela, imali bi tragediju. Ne.
Izgorelo je nešto što je materijalno, što nikakve veze nema sa našom verom. Ima veze sa vaspitanjem, jer nismo svi isti u Božjoj bašti i na prvom mjestu treba da se molimo za njega i za njegove. Imati takav odnos prema nečemu što bi trebalo da bude zaštićeno od svih nas, nema komentara. Uopšte neću da osuđujemo, nismo tu da budemo ljuti, nego da pokažemo da je sve što je materijalno ništavno. U tome se mi razlikujemo od ostalih. Upravo verom koju nosimo u sebi, došli smo da vas molimo da nam date 1 dinar, da bi zaslužili, da bi vaša deca mogla da dođu, da se druže sa nama i da od šejkaša u kome smo pravili kuću, dođu i jašu konje, radimo terapiju, pravimo malu sodaru, imamo proizvode vodu, naručite nekad našu vodu, Prote je već pio sodu i nosio, sad nam je to sve izgorelo, napravit ću mi novo. I radost je kad nas kinje, kako kaže, znači da nešto radimo. Kad ćutimo, onda ne valja. Kad lako praštamo, to je najvažnije. Znači, oprostiti svome bližnjem, kakav god je, naš je i treba da ga promenimo. Samo da vam kažem, zapalili su samo iz tog razloga što ne žele da njihova deca dodiraju decu sa cerebralnom paralizom ili ovdje, ne bi se oni zarazili. Prema tome, maloumnost je svuda. Nemojte da padamo na provokacije. Deca imaju stanje, kao žene kad uđu u drugo stanje. Ceo život živi sa cerebralnom paralizom, sa autizmom, sa svim mogućim bolestima koje više nisu bolest, nego žive ceo život sa njim. To je stanje i moramo ih prihvatiti upravo takve lepe kakvi su naši i jedini. Ja ih izvodim ispred svih u vas, da ih se ne sramotimo, da budemo ponosni na njih i ja mislim da upravo ovaj večeras, današnji skup, pokazuje koliko ljubavi imate, nek vam Bog da 1000 puta na svako dobro koje ste danas, na svaki krst i sve. Hvala mome Proti, hvala Protinici, hvala na ljubavi svima, hvala vam Proti Sandu, hvala vam na podršci, jako nam je važno da nas se ne stidite i da budete ponosni. Gde god pevamo mi, zapamtite pevati i vi kroz nas. Jako je važno da budemo jedinstveni. Najlakše je biti skrnav i ljutiti se, onda postaješ isti kao i oni. Ne želimo, praštamo i to je jedini put koji mi jedni drugima treba da pokažemo. Kuće su nam gorele, crkve su nam gorele, podigli smo i napravili još lepše. Neka njih. Sve će to biti dobro, hoćete vi sa jednom distacijom? Može. Hvala vam puno. Ne treba da se volimo rečima i pričom, već delom i istinom. Bog je pokazao ljubav prema nama, pa smo i mi dužni da volimo jedni drugi. Ako neko kaže, ja volim Boga, a ne voli bližnjeg svoga, on ne govori istinu. Jer ko ne voli brata svoga koga vidi, kako može voliti Boga koga ne vidi? To su poznate reči svetog apostola Jovana Bogoslova. Ljubav o kojoj govorimo je ljubav hrišćanska, čista, preduboko od svoje iskrenosti, spremna na praštanje, ljubav prema svemu i svakome oko sebe, čak i prema neprijatelju svome. Ova ljubav ne osuđuje, ne gordi se. To je ljubav u kojoj nema reči poniženja, reči krivice, bede, zavisti. To je ta ljubav koja izdvaja hrišćanina od ostalih. Čini ga možda neshvatljivim za druge. Hrišćanin prvi pruža ruku pomirenja. I to nije poraz, već moralna pobeda. Pred Bogom su svi jednaki. I stari, i mladi, i visoki, i niski, i razne boje puti, i zdravi, i bolesni, i tužni, i srećni, i bogati, i siromašni. Hrišćanska ljubav je kandila naše duše koje gori u pragu božanstva. Kad bi svi mi imali milioniti deo Božje ljubavi, tada ne bi bilo ratova, patnje, suza. Odite možeš, šaš. Ne merim se ja sama u pravodima, obasjanim zracima sunca na zapadu, već hvalu uznosim i na visinama, kraj mora, dok gledam penušavu vodu. Kako se u Rini razbija slava, zar kosmos nije kritika hrana, zar priroda nije kao katedrala, trepte noću zvijezde, ko zlatna kandila, nebeski svod
cijela zemlja pod njim stala, a cveće miriše lepše od kandila. Ovde knjiga tajne leži otvore, u polju, dubravi i slobu nebesa, dok skladnost svijeta bruji ko sirena, od gore dopire kor večnih čudesa. Došli oni što po svetu duše vazare, da ti krunu s neba skinu, stare Lazare. Došli na tinu tu ranu, osobe do dna, i pogase došli na tinu tu ranu, osobe do dna, i pogase care Lazo, večna kandila. Nije ono mesečina, izva izgleda, ne zna onaj koji ne zna, pesmo imena. To je tvoja zlatna kruna, tvoja večnost ja. To je svetlo care Lazo, večna kandila. To je tvoja zlatna kruna, tvoja večnost ja. To je svetlo care Lazo, večna kandila. Nije sunce došlo sine, iza Prištine, nego ovom zapisano crno istine. Na ovom nebu večno tvoja krunacija, da su večna care Lazo, večna kandila. Na ovom nebu večno tvoja krunacija, da su večna care Lazo, večna kandila. Jedan pesma koju svi znamo, mislim da ima smišlja sa današnjim danom i sa jučerašnjim danima i svim danima u kojima živimo. Ne možemo da živimo bez krsta, ne možemo da živimo bez Gospoda, ne možemo da živimo bez prijatelja koji su oko nas i ne možemo jedni drugima da ne budemo krst. Budite naš krst, pomozite nam, zagrlite decu. Kad prelaze put, kad ste u kafani, kad ste na bilo kom mestu, nemojte vas zaboraviti da smo uvek pravoslavci, da smo uvek Srbi, da smo uvek častan narod. Nemojte da gledate kamen u oku brata svoga, nego gledajte svoje čisto srce. Budite onako kako živite u crkvi, u hramu, tako živite i napolje. Moja deca, naša deca, žive onako kako vide od nas. I oni su ogledale naše duše, naših postupaka i naših davanja i naših oduzimanja. Nemojte loše komentarisati pa će nam i deca biti bolja. Prekrstite se kad neko zlo misli. Oduvajte 10 sekundi. Naučim i učim decu i Prota uči decu i svi se trudimo da kad studente učimo i dolaze nam da učimo da praštamo na prvom mjestu. Nemojte zaboraviti. Veliki je samo onaj koji ume da oprosti. Moga brata jednom godišnje tuku zato što ne čuje i ne vidi. Pre 3 godine mu je jedan s pesnicama nabio slušne aparate u uši 6 cm, polovio mu je kompletno. Rekli su, on je budala, no ne bi nigdje ugirao, ali eto, mora kao slučajno naleteo pa me nadoknao.
Najgori deo, što je naišao milicajac Nović i rekao, pa dobro je što je tuku njega, mogu je tući nekog od nas. Da li me razumete? Nije problem dobiti batina od budala. Ali ne možemo biti u komentaru da ne zaštitimo dete ili čoveka ili majku. Moja deca sa Parkinsonom dobijaju grč, često puta padnu, jer taj spazam koji ih nosi zgrči njihovo telo i oni padnu. Dešavalo se da ih popišaju, da ih preliju pivom, da ih pljunu i šutu. Nemojte biti pametni, nemojte praviti na podigni ga, stavi ga sa strane kao milostivi Samarićanin i kad daj mu vode da pije i skloni se od njega ako mu nećeš dalje, već si mu pomogu. On će prodisati, ustaće kad bude njegovo vreme i da je duvao i da je popio. Nije važno, pomozite mu, nemojte se obilaziti. Izgubili smo dušu u ovim velikim vremenima, naša deca su nam centar, sve što radimo ostaje. To su ta dela Gospodnja koja traži od naših ruka. Samo 2 skrštene ruke i ništa ne nosimo u grobu. Hvala vam na ljubavi vašoj. Jedna pesma da pevamo zajedno. Mi želimo ni od koga da ne budemo bolji, nego da budemo samo deo vas i za ruku i svi zajedno. Znate kako je? Kad ne živi drvo u šumi, ili ne živi drvo u šumi, ili šuma ne živi sa tim drvetom. Znači moramo da budemo svi jedna šuma, jedna kuća, jedan zavet. Taj zavet se zove Spasi Bože ljude svoje, spasi Gospodi, Hristom svojim ti nas sveti, Hristom nas vodi. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Spasi Bože i za narod, što ti se moli. Neka krstom svakoj muci brzo odoli. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Sveti Sava na zemlju videlo krsta, da se krsti Duhom Sveti, a sa 3 prsta. Ajmo svi zajedno. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Krst spasava verne ljude od svih obreda. Krst je sila, krst je slava, krst je pobeda. Ajmo svi. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. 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 Sad ćemo da čujemo mog Aleksandra, koji će govoriti pesmu Srbija, pa da se vratimo, da završimo na našoj Srbiji, da volimo sve, ali da Srbiju najviše volimo ipak. Jazz. Original. Lepa si, Srbijo moja, mirišeš na imajsko cveće i
šumske jagode, na voštane žute sveće i planinske ledne vode, na zemlju crnicu teku zarana, na kvasno testo i zelene jabuke, na krvavu junačku ranu, nažuljane radničke ruke. Ti si košulja srmom izvezena i bosiljak i ruskus i ruzmarin, nevesta preko Prage prenesena, drugo platno i sireni gusli, nedužna kao čedo u kolevci, otmena i ratarska i gospodska, sijaš kao cilo na trobojci, tako duhovna, tako bogovska. Srbijo! Iz temelja manastira izdikla, kitnjastom ćirilicom opevana, u čestnici koljuva sačuvana, ikonama predoslovena besmrtna. Ti si Moravac i vunene čarape iz Čakširama i plavna te šljive Čačanskog, Užičkog projara, Kosovski Božu i šunka i prušuta. I ne daš se, Srbijo moja okovana, i ne uzmječeš pred ucenama i rokovima, sa verom u Boga, tražiš milost od adželata svoga. Oprosti im, Bože, ne znaju šta rade, dok srcu ljudima peva Bože pravde. Igre se devije na sve zemlje Srbije, igre se devije na sve zemlje Srbije, sino kola do kola, bilo se do Stambola, sino kola do kola, bilo se do Stambola, bilo se do Stambola, carskog grada okola, bilo se do Stambola, carskog grada okola, sino kola do kola, bilo se do Stambola, sino kola do kola, bilo se do Stambola, vija frula iz dola, frula moga sokola, vija frula iz dola, frula moga sokola, sino kola do kola, bilo se do Stambola, sino kola do kola, bilo se do Stambola, igra kolo do kola, neka je za Stambola, igra da Gospod milostivi Bog da i usliši, da upravo ove molitve koje smo uznosili bratom Miniši, našoj braći i sestrama, da Gospod Bog da, a daje već i ovovskom trpljenju i da tomu i ovovskom trpljenju istraju, a mi da se molimo za one dželate koji su zapalili ovaj salaš, da se molimo da što skorije on bude urađen, a da na zidu, na jednom od zidova tog salaša bude ova zahvalnica u ime moje, u ime mog sabrata, od brata Marinka, u ime uprave Svetoga hrama i u ime svih nas. Živim i zdravi, Bogom blagosloveni bili. Ali ima ovdje jedan čovjek kome ja posebno želim da odam jednu zahvalnost. To je čovjek koga ja uvek pozivam. I ono što je najbitnije, i ovog puta se odazvao, a to je moj brat Dušan Pavlović. I ovom prilikom želim da se zahvalim bratu Dušanu na svoj pomoći koji čini Svetome hramu u svakom momentu. Hvala ti, brate. Ajmo sad jednu fotografiju. A čekaj da odpeva? Može. Našim domaćinima mnoga je ljeta, našim domaćinima mnoga je ljeta,
Živjeli i hvala vam. Ajde sad samo da pozdravimo braću i sveštenstvo, naše kolege da se fotografišemo. Ajde, fotografišemo, tu se dajte direktore škola. Ajde, broj. This